Usrećuje me ovaj april, ovo lepo vreme. Pa izađem malo u dvorište, izvalim se na zeleni ligeštul. Zatvorim oči i kao ja sam neko drugi. I kao ja sam negde drugde. Tako skupim malo sunca na lice i u dušu i onda uđem u kuću i kao živim dalje. A oko podneva, čekaj da ti pričam, oko podneva bude toliko toplo da se skinem u brus halter i gaćice, uzmem svoj crveni ligištu. Jel shvataš? Kupila sam na pijaci zeleni i crveni i uzimam kad koji i kockam se sa izvesnošću. Da, vidite i dve gošće u studiju, pre svega Gordana Vlajić i Ivanka Radmanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Kako ste putovali, obzirom da iz Pančeva dolazite, ili ste se snašli, ili ste prvi put u Staroj Pazovi? Bolje vas našli. Hvala na pozivu. Najprej u ime, evo, Ivankino i u moje ime. Putovali smo super, bile smo iznenađene. Ja sam lično mislila neće biti nikoga u pola pet ujutro kada sam ustala. Međutim? Onda pedali brvi, ima života na ulici u to vreme. Evo, Ivanka, nešto kasnije ima čuti i jednu vašu pesmu. Evo, kako piše, 50? 50 pesama, u stvari, da, knjiga se zove Rajski kavez, 50 pesama o strasti i istini. Znate što me zanima i za jednu i za drugu, kako se odlučujete koliko će biti broj pesama? Da li na to učestvujete i vi, ili izdavač, ili već ko? Mogli recimo biti 55, ili ste baš hteli da bude 50? Baš sam htela da bude 50. Okruglo? Da, okruglo, da. Taj broj, inače, ima jedno simbolično značenje sveukupnosti. Značilo me da suštinski prvo uzmem taj broj u obzir, a drugo, knjiga je podeljena na dva ciklusa i svaki od tih ciklusa ima po 25 pesama. Tako da je u suštini u ovom konkretnom slučaju to imalo puno veze sa formom knjige, sa formatom. Vi, Gordana, kada hoćete da napišete, odnosno da izdate pesme, je li vi razmišljate o tom broju koliko bi moglo pesama, da li će sve pesme stati, koje da odaberete? Pa da, naravno, prevashodno ovo što ste rekli, koje da odaberem, kako da ih menjam, nekako mi se čini zanimljivijim onaj deo i pretpostavljam da tako i drugi autori, bar kolege sa kojima sam razgovarala, koliko god da ste zadovoljni u momentu kada date rukopis, ono momenta kada knjiga izađe, e, ovo je trebalo da izgleda ovako, ne, ovo je ovako, ali onda me uveravaju oni iskusniji i mnogo bolji da je to znak da će svaka naredna knjiga da bude bolja. A kada su pesme u pitanju, je li možda tog trenutka tako je napisano, a kada izađe razmišljate, možda sam mogla još nešto da dodam, inspiracija i to? Pa, retko imam to lično sad, mogla sam ovo da dodam, ali mogla sam ovo da sklonim. Znači, bilo bi menjanje bez obzira, vi? O, apsolutno, apsolutno. Znači, ja iščitavam svoje knjige i tražim gde sam napravila greške. Da. Ali šta je bilo, da, bilo je. Šta je bilo, bilo je, ali iz toga se uči, da. Pa se drugi put možda ispravite. Ivanka, hoćemo jednu vašu pesmu da čujemo. Može, kako da, ne, sa zadovoljstvom. Šta ćemo čuti? Čućemo iz Rajskog kaveza pesmu koja se zove Sve. To je iz prvog ciklusa u kome vlada ljubav. Sve. Na koliko načina može da se voli? Svim porama u telu i mislima, blaženstvom, ukorenjenim duboko umornim udovima, rečju i mišlju koje krademo tebe, osmehom, okom, jednim dahom, danom, nevečnošću, čekanjem, pečatom, žigom, pripadnošću, mrakom, dodirom, osmehom, pesmom tvojom, dalekim talasom u kome me roniš, sutonom koji sijava tvoje lice, šapatom, rečju neizgovorenom, odsustvom, prisustvom, tobom i sobom, mirisom, njuhom, jezikom, rukom, kožom i dahom i mrakom, mrakom. Lepo. Koliko umetnik razmišlja o izdavaštvu, u vremenima kakvim živimo, da li će moći uopšte da izda svoje pesme? Pa, meni su budili, da. Pa evo, ja mislim da ću odgovoriti Ivankinoj u svoje ime, ako kažem da, nažalost, mnogo. Mislim da prosto neka profesija menadžera u izdavaštvu, u književnosti još uvek ne postoji. Kada to kažem, ne mislim na razmaženo, uzmete sada, ne znam ja već,
u nekom estradnom smislu, bez da uvredim i da budem pežorativna prema tom delu, nego mislim od početka do kraja, dakle da se pozabavi i jednom umetničkom kritikom, da proceni šta valja, da uputi na, u odnosu na tekst koji date, šta treba ispraviti, kome dati na lekturu ili korekturu, do toga ko da bude, šta je najbolje ko da bude izdavač i naravno na kraju do načina koji će se knjiga plasirati čitocima. Da li će doći vreme kada će umetnik moći da živi od svog rada? Pa mi se zaista nadamo. Da li će doći to neko srećnije vreme? Pa znate šta, poezija je koliko je lepa i koliko je u suštini za mene to iznenađenje prihvaćeno. Ljudi ipak vole da je slušaju, kažu da se od njene živi. Ja mislim da su kod nas vrlo retki oni umetnici, odnosno oni pesnici koji su uspeli da od toga naprave karijeru. Ljubove Ršumović, na primjer, eto, to je svetao primjer. Da, zaista. Koji je počeo pre 40 godina, u srećnija vremena kada su bila, pretpostavljam, pa ga... Pa dobro, ali koji je neprikosnoveni po kvalitetu. Da, to da. Apsolutno, da. Ima ih... Eto, na ovom prsta možemo da ih izbrojimo. Da. I srećom ih ima i hvala Bogu da ih ima. I postoje jedna anegdota, ja ne volim da je ispričam prilikom jednog gostovanja, pa pre nego što ću ući u studio, pita me voditelj, kaže mi voditelj, ja ću vas pitati može li se živjeti od pisanja. Rekao, nemojte, molim vas, vedra emisija, jutarnja, ajmo neku vedriju temu. Zašto? Vi recite, može li ne svakoga dana? Pa jeste, pa to je i generalno i tačno. Tako. Kada je izdavaštvo u pitanju, kako se snalazite kada treba da izdate knjigu? Znate šta, naprimjer, sa prvom knjigom meni je Goca u suštini pomogla. To je ova knjiga Amarant ili u besmrtnoj ljubavi i ja sam sledila suštinski eto, njen put i njen savet. Puno zavisi od toga koga upoznate, kakve vam, da tako kažem, pravila ili putanje ukažu. Puno zavisi od sreće. Evo, ova druga knjiga koju sam izdala, to je, izdavač je Udruženje književnika Srbije i ona je uvršćena u prvih njihovih 10 naslova koje su objavili uoči ovog posljednjeg sajma knjiga. Imaju obnovljenu izdavačku delatnost i za mene je to velika čast da sam eto ušla u tih prvih 10. I Udruženje književnika je oprosti u jedno definitivno pravo mesto za svakoga. Ako ništa drugo, to prvo ne može svako da objavi, naravno, da izdavaš bude Udruženje književnika Srbije, ali mislim da će svako naići na dobar prijem u smislu na dobar savjet i sugestiju. Da bi znao u kom pravcu dalje da ide i na koji način. Ivanka i sa prvom knjigom pokazala neverovatno raskošan talent, zaista, tako da je... Tako da me nije uopšte začudilo kada su odlučili da njena knjiga bude jedna koja će pokrenuti tu ediciju od novih 10. Hoćemo Gordana da čujemo još jednu vašu pesmu. Pa evo recimo jednu posvećenu mojoj kćeri, najstarijoj. Započela sam se pre 23 godine petljicom na tvom pupku. I od tada doplićem vreme danima istog poluprečnika i noćima s kukicom, pamučnim, lamiranim, vunenim, paukovim nitima. Doheklavam život klot, frket, klot, frket, klot, frket mustrama. Kada se u sopstvenom čvoru doštrikam da me što duže na prste namotavaš, da me imaš, ako se gde god, ako mi se kad god zaparaš. Da me uvežeš gde si najtananija, da mi se ne pokidaš. Nastavljam se već 23 godine petljicom na tvom pupku. Lepo, imali šanse da održite promociju u Staroj, Novoj Pazovi, u okolini, da dođemo malo, da se družimo, uživamo uz vaše pesme. Uvek i sa zadovoljstvom. Da. Volim i pojedinačno odlazimo, volimo i zajedno da odemo, da održimo. Da, to bi bilo zanimljivo. Nešto u zadnje vreme baš nemamo. Zadovoljstvo da imamo dve pesnikinje, recimo, to je baš zanimljivo. Uvijek je to samo jedan autor, a vaze bi bile baš zanimljive, zašto ne? Sa zadovoljstvom. Hoćemo da čujemo vašu još jednu pesmu, Ivanka. Ovo je iz knjige Amarant ili besmrtna ljubavi. Starac, gnom i kletva. Iznenadio me dok sam sedlao konja, visoki starac vodenih očiju bez trepavica,
tanke providne kože i tihog glasa koji nisam uspeo da izbegnem. Rekao mi je: "Ovaj gnom ovde mi je svedok. Njemu je obećano, ovako sablasno rugobatnom. Oskrnavio si obećano, dao je trenutak sreće i strasti, oteo od sudbine i sada. Tvoja će kazna zbog ljubavi zabranjene biti 10 života. U svakom će ti ona uzmaći. Provodit ćeš vreme tragajući za njom. Često je nećeš prepoznati. Kaznit ćeš je ne znajući ljubavlju svojom. A i kad je prepoznaš, gledat ćeš kako je duša odlazi od tebe, želeći da makar jednom umreš pre nje. A spas? Iskupljenje? Pamtim da se gnom nasmejao. Starac je odmahnuo glavom. Traži, to je tvoja kazna, a prokletstvo, nepoimanje nalaženja. Ješćeš joj iz ruke i mrzeti je, volećeš je kad je nema, nagu je nećeš doljubiti. Obučenu ćeš je mrzeti, izbrisat ćeš joj osmeh, popit ćeš joj suze, a kad se možda i prepoznate, bežat ćete baš kao i danas." Hvala. Jel možemo da očekujemo neku promociju uskoro? Možemo još da najavimo kada ste vas daje u pitanju vaš rad? Čim nam uputite poziv? Jel stalno pišete? Jel stalno razmišljate o pesmama? Absolutno. O novoj knjizi, stalno. Recimo? Da. Da. Apsolutno, da. Hoćeš stalno, da zaista, da. Mislim, potpuno se slažem se. Ja trenutno radim paralelno na dve nove knjige. Poezija opet. I, niste razmišljali o nekom drugom žanru, o romanu, recimo, yes, kao vaše kolege? Jesam. Imam ideju za jedan roman. Počela sam da radim i na njemu. Pišem i kratke priče, još uvek neobjavljene. Tako da, stalno se nešto radi. Evo, vaš prethodni gost je pričao da umetnik stalno ima inspiraciju, pravi umetnik stalno ima inspiraciju. Ja bih se sa tim složila. Dovoljno je čuti neki put u prolazu jednu reč, jednu frazu, primetiti možda neki detalj na ulici ili u toku vožnje. I samo eto to, ta sitnica može biti početak neke pesme ili neke priče. Potpuno tako. Ja, što se poezije tiče, ja sam se sama sebi dogodila u poeziji. Znači, uopšte nisam. Pesme su mi se ništa nekako, drugo ne treba dovoljno ste. Pesme su mi se nekako dogodile. Ja sam počela kao pisac za decu i sad očekujem izdanje, novo izdanje knjige za decu, za Istinska srpska bajka, Kleti izdavač. I jako se radujem tom izdanju. To će biti 5. izdanje, ali prvo pravo, onako kako treba da izgleda. Razlog da se ponovo vidimo. Mm-hmm. Zašto da ne? Roman sam takođe napisala svojevremeno, to je bio Roaming, Mono Manjana je objavio i ušao izbor za žensko pero Bazaru za najbolji roman te godine u 5 finalista, kako bismo to rekli. A poezija se nekako zapisivala, baš ovako kako Vanja kaže, uvek. Zapravo, ako bi se neko analitičnije bavio time, verovatno je u suštini svakog pisca pre svega to zapažanje. Usluškivanje svake reči, dar da se posmatra. I vas da je pišem zaista i po računima za struju i kad god nešto je, u stanju sam i da zaustavim kola ako mi nešto padne na pamet i da zapišem i verujem da pričam iskustvo svih svojih kolega, odnosno svih onih koji poeziju vole i pišu. Ali, kažem, u suštini sam počela kao prozni pisac i knjige na kojima sada radim su takođe prozne. Hvala što ste bili moj gošće. Hvala vam. Hvala. Želim vam puno uspeha, dođite mi sa novim knjigama i voleo bih da bude jedna lepa promocija u našem gradu. Takođe, hvala. Hvala, takođe.